gledalci, veliki pozdrav iz studija regionalne televizije Pirot. Još jedno izdanje emisije Gost u studiju, a povod je, mora se priznati, odličan. Ovoga puta govorimo o jednom lepom događaju, jednoj lepoj manifestaciji koju organizuje kompanija Tigar Tires 5. godinu za redom. U Pirotu će biti održan porodični dan zdravlja i bezbednosti, centralna manifestacija 14. septembra, ali njoj prethodi i prethode brojne akcije, brojne manifestacije. Vezane su za zdravlje, vezane su za bezbednost, za porodicu, za druženje. A o ovoj temi, ovoga puta u studiju, razgovaramo sa predstavnicima kompanije Tigar Tires. Sa nama su danas gospodin Igor Zemitija, direktor fabrike Tigar Tires. Thank you for coming and welcome. Dobar dan. Hvala na vremenu. I gospodin Pjotar Sokol, menadžer službe za bezbednost i zdravlje kompanije Tigar Tires. Dobar dan i vama. Thank you for your time. Thank you for... Gospodo, hvala na vremenu. Hvala na mogućnosti da razgovaramo o jednom velikom događaju, porodičnom danu zdravlja i bezbednosti. Smatram da je ovaj događaj veoma važan za Tigar Tires. Da li sam u pravu, gospodine Zemit? Ovo više nije događaj, već tradicija. Peta godina kako manifestacija traje, ali drugi put smo izašli iz okvira fabrike i organizujemo i dešavanja u samom gradu. Recite nam nešto konkretno o ovom događaju. Koji je njegov cilj? Kao što znate, mi proizvodimo gume. A također znate da su gume ključni bezbedonosni element svakog automobila. Zapošljavamo 4000 ljudi i nama je veoma važno da oni rade u bezbednim uslovima. Ja duboko verujem da bezbednost ne prestaje onog trenutka kada uđete u fabriku, ne završava se ni kada iz nje izađete. Upravo iz te teze proizilazi sledeće. Potrebno je negovati bezbedonosnu kulturu, da primenjujemo osnovna pravila bezbednosti na radu, da o tome govorimo i van radnog mesta, kao i o zdravlju, i da to delimo sa svima u Pirotu. That's good to hear. I would like to hear something about... Upravo tako. Volela bih da čujem neke ključne brojke, ključne elemente vezane za ovu temu. Videli smo se pre nekoliko dana, u ponedeljak tačnije, na trgu gde se vežbalo. Ono što sam primetila je pozitivna energija među svim učesnicima ovog događaja. Prošle godine imali smo 6000 učesnika manifestacije. Ove godine očekujemo i predviđamo 8000 posetilaca. Prošle godine učestvovalo je 2000 volontera, ove smo pozvali 3000 volontera da učestvuju, da nam pomognu i budu tu za sve koji nas posete. Ove godine imamo i neke novine. Otvorili smo ovaj događaj i za druge kompanije. Pozvali smo ih da dođu, budu deo ove lepe priče, da budu partneri. To nam daje šansu da ovaj događaj unapredimo. Započeli smo ovu nedelju, kako ste primetili, u centru grada, gde smo organizovali zagrevanje za decu, njihove roditelje. Drugog dana imali smo 350 mališana koji su šetali sa svojim roditeljima. Dali smo im podstrek za učinjeni napor u primenjivanju zdravih stilova života. Na ovaj način čini mi se da šaljemo jasnu poruku. Kako su kompanije kojima je upućen poziv za učešće reagovale? Dopalo im se. Dopala im se ideja o saradnji i podržavaju nas u organizaciji. U ovom slučaju, ova manifestacija može biti još brojnija. Gospodine Zemit, rekli ste da je ovaj događaj namijenjen zaposlenima u kompaniji i njihovim porodicama. Ali koliko je važno da i sam grad bude uključen? Imamo 4000 zaposlenih sa njihovim porodicama, decom, prijateljima. Brojka je daleko veća. Dobra prilika da Piroćanci budu zajedno. Zato želimo da stvorimo, ako mogu reći, tradiciju koju će Pirot negovati. A Tigar Tires će biti tu da nosi celu priču.
Mislim da Pirot i Tigar Tires na ovaj način šalju dobru poruku svima u Srbiji. Fabrika posvećuje posebnu pažnju segmentu zdravlja i bezbednosti na radu. Vaš posao je upravo taj, gospodine Sokol. Voljela bih da čujem vaše mišljenje. Ja ću početi, a Piotr će nastaviti. Tigar Tires je deo Michelinovog sistema. U svetu radi oko 80 fabrika. Znate, sigurnost je jedan od prvih kriterijuma koji moraju biti ispoštovani kada se najpre radi plan. Kada želimo da govorimo o fabrici, bilo gde u svetu, rezultati na polju bezbednosti, rezultati u segmentu uticaja na sredinu, uslovi rada su primarni. Mi ulažemo značajno vreme, energiju, sate rada, novac da obučimo naše ljude, da unapredimo uslove rada, kao i mašine. To nije opcija, to je deo kulture rada Michelina. Konkretno, ovaj naš primjer iz Pirota ja zovem nastalo u Tigar Tiresu. Mi smo ga oblikovali, stvorili, ali je glavna ideja u skladu sa misijom Michelina. Tokom prethodne tri godine sveli smo broj nezgoda na poslu na dve. Smanjili smo broj, povećali bezbednost na poslu. Svake godine potrošimo oko pola miliona evra na segment bezbednosti. Ova godina je posebna jer smo izdvojili milion evra za bezbedne uslove rada i za obezbeđivanje adekvatnih uslova za rad naših zaposlenih. Trudimo se i dalje da ih unapredimo. Mi imamo sedmoro zaposlenih koji se isključivo bave bezbednošću. Oni se svakodnevno po 8 sati dnevno bave pitanjima bezbednosti na radu, daju dodatnu podršku svojim kolegama koji se također bave ovim pitanjima, a njih je oko 200. Prošla godina bila je uspešna jer smo u Francuskoj obučili prvog ergonomistu. On je usvojio sva neophodna znanja da radi sa našim zaposlenima u ovoj oblasti i da uslovi u kojima zaposleni rade budu sigurniji. Ali je također i veoma zanimljiv posao. To je veoma odgovoran posao. To je moj zaključak posle vašeg odgovora. Konferencija o bezbednosti, sigurni ljudi, sigurne mašine biće održana u petak u Pirotu. Konferencija je deo ovog događaja. Šta će se čuti na konferenciji i šta će mediji imati prilike da čuju? In a few sentences maybe let's start from safety awareness for the Tigar Tires. Ovo je posebna godina za Tigar Tires, koji je dobitnik nacionalne nagrade za bezbednost. Ponosni smo na to. To je potvrda našeg truda. I ove godine smo odlučili, a podstakli su nas naši partneri, da delimo svoje iskustva van kompanije. Ideja je upravo da se kroz ovu konferenciju sretnemo sa partnerima, da razgovaramo, razmenjujemo iskustva, da im predočimo kako mi radimo na polju bezbednosti na radu i pokažemo sve segmente ove oblasti. Jedan od njih je i poseta fabrici. 40 učesnika, predstavnika nacionalnih kompanija iz drugih delova Srbije, moći će da vide pogone, mašine, da razgovaraju sa našim zaposlenima o bezbednosti na radu. And one of the elements this conference will be the visit in the factory when the 40 participants from the big, how to say, national companies in Serbia, they will visit our machines, they will speak with our employees about safety and about safety of our machines. We are going to be there to hear all of those. Mi ćemo biti na ovom događaju da zabeležimo sve ono što ste sada spomenuli. Moram da vas pitam za vaše utiske o Pirotu. Razumela sam da vas interesuje sport, videla sam to u ponedeljak na zagrevanju u centru. Kakvi su utisci? Pirot je grad sporta, grad divne prirode, dobre sportske infrastrukture. Koji je prvi utisak? What is your first impression?
Moj prvi utisak je najpre priroda. Vozeći bicikl imao sam prilike da vidim prirodu ovog kraja. Ovo je odlična prilika da upoznam grad i okolinu. Imate i sjajan bazen koji možemo da koristimo svakodnevno, ali i mnogo sportskih klubova koji ozbiljno rade u Pirotu i veoma su aktivni. Rade sa decom i usađuju nove ideje zdravog života. To je primjer kako se grade i neguju zdravi stilovi života. This type of life in the yes. city. A good way to promote it. Yes, yes. of course. Ali i dobar način da se oni promovišu. Tu su i volonteri, sportisti iz klubova koji učestvuju u događaju. Peti jubilarni dan zdravlja i bezbednosti biće održan 14. septembra u sportskoj hali K. Šta učesnici mogu da očekuju? Ovaj događaj je otvoren za sve. Počet ću od činjenice da je ovo jedan od posljednjih letnjih sunčanih dana. Ovaj septembar je divan. Srećan sam zbog toga što će nas pratiti lepo vreme. Razlog više da izađete iz kuće i pridružite nam se. Pripremili smo više od 20 različitih programa, mnogo sadržaja za decu, koji će, nadam se, biti korisni, interesantni i zabavni. Moći ćete da učestvujete u šetnji dobrote, koja je prvi put organizovana prošle godine. Dođite, pridružite nam se i uživajte. To je vaša poruka. Hvala vam na ovom razgovoru. Da li imate još nešto da dodate? Zaboravio sam da napomenem poklone. Pripremili smo oko 1000 zanimljivih poklona koji očekuju sve učesnike, posebno decu. Ovo je dobar način da podstaknete decu da učestvuju, da se potrude i za taj svoj trud dobiju nagradu. Nagrade su upravo za to, za trud. Deca vole da se takmiče, zato dođite da se zabavljamo zajedno. Korisno, interesantno, zabavno. The best way to end this program. Na najbolji način završavamo ovu emisiju. Rekli ste ono što je najvažnije. Hvala vam na izdvojenom vremenu i vidimo se u subotu na porodičnom danu zdravlja i bezbednosti. Thank you very much. Poštovani gledalci, čuli ste detalje onoga što će biti okosnica 5. jubilarnog porodičnog dana zdravlja i bezbednosti. Obeležava se to peti put, mnogo interesantnih programa i mnogo poklona za sve one koji učine napor i u stvari pokažu da negdje brinu o zdravlju, da vole da promovišu zdrave stilove života, a ovdje se govori i o bezbednosti, ali i o bezbednosti na radu. Jedna, da kažemo, lepa sinergija svega onoga o čemu smo pričali u prethodnih 15 minuta. Još jednom kažemo, konferencija o zdravlju i bezbednosti na radu, Zdravi ljudi, zdrave mašine, biće održana 13. septembra, a svečano otvaranje 5. dana porodičnog zdravlja i bezbednosti u Pirotu je u subotu 14. septembra u 11 sati u hali K. Dođite, eto prilika i da se družimo, da malo vežbamo. Naravno, mi ćemo biti na licu mesta da sve to zabeležimo kako biste vi bili dobro i pravovremeno informisali. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Prijatno.